hvala predsjedniku Ćiriću na lepe rečima i na gostoprimstvu. Zadovoljstvo je moje što smo uspeli da napravimo dogovor i ja se iskreno nadam da će saradnja naša biti uspešna i da ćemo ispuniti ciljeve koje nas traži predsjednik kluba sa ostatkom predkluba. Naši razgovori su trajali poslednjih par dana i za to vreme sam pokušao da prikupim što više informacija. Sa nekoliko igrača sam imao prilike da sarađujem i treniram ih u prethodnom nekom periodu. Neki igrača znam sa terena, postoji dosta igrača koje ne znam, ali trudio sam se što više informacija da prikupim. Nama vremena fali i ja ću se truditi iz dana u dan da stvaram što bolju sliku, pravu sliku o kvalitetima pojedinaca, tako i o kvalitetu same ekipe. Ovo je za mene veliki izazov, zato sam zahvalan ljudima što su prepoznali meni čoveka koji može da ispuni ciljeve. Moja karijera je bila uspešna, dosta uspešna u radu s mlađim kategorijama i sad je vreme da se potvrdim u seniorskom futbolu. Ja to tako vidim. Imam puno ideja. E sad, sprovesti te ideje u delo nije uvek lako. Ja ću se truditi. Da li će to... Mislim da nam je potrebno vreme, konkretno. Malo je problem što imamo iz vikenda u vikend utakmice na kojima imperativ pobede uvek. Ja sam puno razmišljao, znači nije bitno da li igramo u Pirotu ili gostujemo negde, 8 ekipa ispada iz lige, 10 će zadržati taj status, to jest 10 neće ispasti, tako da je imperativ, svaki bod je važan, svaka pobeda je važna i mi moramo tako da ulazimo u svaku utakmicu. Ja bi najiskrenije bio da naša igra bude tako, da mi igramo ofanzivno sa više pogodaka od protivnika, ali ne mogu u momentu da vam kažem jer ću vam uvijek reći ono što mislim. Radit ćemo kad... Znači, zasukali smo rukave i nećemo odustajati dok ne napravimo ono što se od naša očekuje. U tom slučaju štab će ostati na okupu. Postoji šansa da dopunimo slučaj štab sa još jednim članom. To ćemo u toku sledeće nedelje raditi na tome. Ima razlog za optimizam. Ja sam pozitivan, za mene je čaša uvek polupuna. Ja mislim da uz tu energiju o kojoj smo pričali, uz promenu koja se sad dešava, mislim da ja očekujem da to bude bolje. Postoji šansa da tu ta energija bude, da kažem, pojačana i sa određenim igračima, ako uspemo do kraja prvenstva roka dovedemo nekog igrača koji bi takođe donio tu neku novu energiju, ali mora da donese i kvalitet, znači nećemo dovoditi samo da bi dovodili. Tako da ja sam optimista, nisam ovde došao radi reda, nego volio bi jednog dana kad budem odlazio, jer će to sigurno biti jednog dana da ostane neki trag ovde.